Pusti se, Nadine! Thank you.
od šale. Svake im čas. Nisu ni dodirnuli binu. I kako na oblake. Šta je, mi zovite gore? Eto. Ajde, dajte da aplauzi za Bogu. Čekajte, još nisam se vršio. Dižem ovu čašu vina u zdravlje svima, gostima, pa i izvođačima. Ovo veče meni je bilo nezaboravno. A po vašim aplauzima vidim da niste ostali ravnodušni. I vi ste voleli. Zato smo mi ovde za vas. Da vam ulepšemo dane i da nam dođete opet da vidite šta mi radimo ovde i kako umemo da se snađemo i da vam prenesemo tu radost što mi Srbi znamo da čuvamo. Ajde, bravo. Dođite malo bliže, ovako. Dođite, dođite. Kaže, Burdi, ovo mi četvrti put. Si zaboravio. Pa nisam zaboravio, namerno sam ano. Sve ovo ne bi mogli da urade bez Burdilove podrške i bez umeća Sretke i Senadina Krstića. Kada je Matos slavila 50. godišnjicu, oni se spremali za predstavu. I, kaže Duško,